Dobro jutro, dobar dan, dobro veče. Aha, ovdje gledam. Tu me gledaj. Nikad ne znam gdje treba da gledam. Ćao svima, dobrodošli na vlog. Moje ime je Karlo. Onaj Karlo. Da. Kad sam izašao iz kuće, to je 7. dan, da, 7. dan sam izbačen. Jedan od producenata, taj koji je zadužen za kontakt sa ljudima, me odveo u jednu prostoriju u kojoj sam trebao da sačekam. Na ekranu je bilo dešavanje iz kuće trenutno, u tom trenutku je Viki vrištala kao da je umro neko. Emotivan sam, pa me je to vrlo potreslo. On je otišao po moje stvari, rekao je sačekaj, kada se vratio, ja sam plakao. I rekao mi je, čoveče, ja sam mislio da ti glumiš, ti se stvarno zaljubio. Sam rekao, da, ovog trenutka sam shvatio da sam se stvarno ozbiljno zaljubio. Posle toga sam izašao ispred Motiona, ispred kuće Velikog brata. Tamo me sačekalo, pa ne znam, bio je mrak, ali recimo oko 50 ljudi iz produkcije. Raznorazni ljudi koji su tu radili, kamermani, tonci, reditelji, neki producenti, novinar. Sjećam se da mi je jedan reditelj pružio ruku i rekao, ti si lud, ti si za 7 dana napravio sat vremena ovog materijala. Daj malo se smiri, preterao se. Drugi producent me je zagrlio i šapnuo na uvo, ništa se ne brini, vraćaš se uskoro. Došao po mene kombi koji me odvezao kući, a kući sam imao organizovanu žurku. Svi moji prijatelji su bili tu. Imao sam podršku, veliku podršku. Šta je bilo dozvoljeno, koliko, cigare, alkohol. Cigarete kada se unosi se boks pljuga za prvu nedelju. Kasnije, na osnovu budžeta, se pravi presek i poručuje svako svoje cigare. Napravljeno je tako da cigare moraju da nestanu u nekom trenutku i da se na taj način izazove nervoza. Ja sam to osetio 7. dan. Da, ostao sam bez pljuga. U toj čitavoj situaciji sam mnogo pušio nego inače što pušim. Odnosno, ja sam nervozan i imao sam potrebu da se na taj način smirim. Ne ja, svi ukućani ikada koji su pušači su to osetili, oni to vrlo dobro znaju. I to izaziva svađe, to izaziva ludilo, to izaziva svašta. Baš svašta. Alkohol dobijamo samo kada smo dobri bili te nedelje i poslušni i odradili zadatke i otko znam. Ako nismo, onda nema žurke. Uglavnom imamo žurku i one vole tu da nam daju taj alkohol. Nekada pivo, jednom je bio vermut, ne znam, tako vino i tako dalje. I onda se mi svi izubijamo kao mačići za neko kratko vreme. Pričat ću posebno o tome jer ima jedna specijalna žurka na kojoj je Dragica mene pokušavala da poljubi, a ja nju da udavim. Mislim, ne bukvalno, ali to neko je sledećih epizoda. Mislim da je potrebno posvetiti celu epizodu samo tome. I šta se tamo zapravo dogodilo. Odakle Dragici toliko informacija o meni? Dragica je klasična žrtva tabloida. Podsjetit ću vas, ja sam bio u kući, ona nije bila u kući, sa mnom je bio predstavio Crnu Goru Milan, onaj momak patuljastog rasta. Kako se to kaže? Mali čovek, mali ljudi. Da, mali ljudi. Da ne kažem patuljak jer njega to nervira. I on je izašao posle mene, Dragica je naravno gledala svog Velikog brata i ispratila čitavu priču i naravno čitala novine koje su međuvremenu pisale o meni za tih 7 dana, mislim da sam imao 4 naslovne strane i ne znam, oko 30-ak tekstova. To je takođe bila moja taktika, imao sam prejak PR, to jest pripremio sam se, ozbiljno sam se pripremio i popuštao sam razne koske. Kao i novinarima, kao i produkciji. Dragica je kupila te sve koske i to je to, dakle ona mene zna. Kasnije sam shvatio da zapravo stvarno, te su mi rekli u Nikšiću, da smo se ja i Dragica stvarno sreli i da ona tada radila za neki radio i mene je trebalo da intervjuiše. A ja sam dolazio u Nikšić nekim određenim danima kao neko gostovanje gde sam svaki put imao oko 50 žena koje sam trebao da ošiš. Da, 50 žena. Nenormalno, zato sam im prestao da radim. To je nenormalno, ne može. Puko sam. Da sam još išao i da mi ona rekla, uradi šta hoćeš. Meni kad tako neko kaže uradi šta hoćeš, ja malo preteram, namerno preteram. Kako može da mi daš da uradim šta hoćeš, normalno. Koje su posledice učestvovanja u realitiju Veliki brat? Za to je potrebna
čitava jedna epizoda, ma kakva jedna? 50 epizoda. Evo, na primjer, ovo je posledica. Inače, postoji sindrom u psihologiji koji se zove Big Brother. Ih ponovo ušao u kuću velikog brata kao učesnik. Mračni Lord je postavio pitanje da li bi opet ulazio u kuću velikog brata, a da pritom zasigurno znaš da ćeš pobediti. 2 znaka pitanja. Prvo, kako to mogu sigurno da znam da ću pobediti? Znači, moram da imam vezu direktno i da je komplet ceo show namešta. Ja tako nešto nemam i ne znam da se tako nešto radi. To da dobijem 100.000 eura odmah i da uđem u velikog brata ponovo, u kuću velikog brata, pa ne znam da li bih to uradio, mislim da ne bih. Naravno, mislim da ne bih, zato što ne bih želeo da se moja porodica provlači po novinama i da ih na bilo koji način ugrozim. Tad kad sam bio prvi put tamo, nisam imao, što se kaže, ni kučeta, ni mačeta, imao sam pitona, iguanu, odnosno moje drugarice, a kao da su bili moji. I otišao sam i to je to. Danas imam porodicu i ne bih nigde ti 100.000 eura, ne bi im činio zlo. Eto. Ušao bi u kuću velikog brata kao voditelj istog, kao gost, eventualno, s nekog razloga, i to je to, ne kao učesnik. Ne bi više bio učesnik bilo kog realitija, osim ovog realitija. Ovde sam ja gazda, ovde ja odlučujem šta ću da radim, šta ću da kažem i šta će da izađe. Ovde ja manipulišem sam sa sobom.